Zdravo svima, dobrodošli na moj YouTube kanal. Preći ću odmah na stvar zato što imam nekoliko važnih vesti. Neke od njih su dobre, neke od njih su loše. Ne znam šta ću staviti u naslovu, ali za slučaj da ne stoji, danas radimo otvaranje advent kalendara. E sad, ono što je loša vest jeste da sam ja ovaj kalendar već otvorila, ali u svoju odbranu imam da kažem to da su advent kalendari nešto što bukvalno godinama gledam isključivo preko YouTube-a. Nisam ih ni uživo nikad videla kao sam ih pipnula ili videla kako izgleda ta kutija. I samim tim mislim da mi je oprošteno s obzirom na to da je ovo moj prvi advent kalendar koji sam i videla i uzela i otvorila. Tako da nekako sam bila u fazonu da li da snimim, da li da ne, i onda kao ipak je to neki moj prvi kao momenat s tim i zašto da to ne odredim sama sa sobom, ne znam kako bih vam rekla, nadam se da razumete. To je jedna stvar. A druga stvar koja je dobra, mislim, može da bude zanimljiva, je ta što marka ne postoji kod nas, bar ja nisam čula nikada. I još jedna dobra stvar je da ćete verovatno i vi dobiti nešto od ovoga. Iskreno da budem, ja sam ovo otvorila pre, pa ne znam, ima možda čak i mesec dana. Ja sam se suzdržala da od tada, bukvalno dok ne snimim video, evo sve mi stoji, znači ovde, samo spazim da nešto ne ispadne. Ne znam da li možete da vidite. Okej. Sve stoji tu, znači kao i kada sam kupila, ja samo sam videla šta je, vratila. Tako da, otprilike se sećam nekih možda 5-6 stvari, ovo ostalo sam malo i pozaboravljala, tako da, eto, u principu nije ni bitno nešto moja reakcija koliko sam proizvod. Tako da, možemo da krenemo, ići ću redom. Krećemo, otvaramo broj 1. A da, inače, proizvodi se jako teško vade iz nepoznatih razloga. Ali dobro, evo uzela sam makaze. Dakle, u prvom, pod brojem 1, imamo maskaru. Ne znam da li možete vidjeti, obična maskara u ambalaži, klasičnice. Pod brojem 2, okej. Imamo ruž, koji je nešto između roze ili crvene nijanse. Isto klasična crna ambalaža, dakle imaju za sada poprilično običan dizajn, da tako kažemo. Je sad kvalitet, znači sve vezano za to, zaista ne znam jer se nisam susretala, niti sam inače ovako kao gledala ili slušala kod drugih ljudi nešto o ovom brendu, pozitivno ili negativno, stvarno ne znam. Zatim broj 3, aha, pod brojem 3 imamo puder u kamenu. U broju 50, isto klasična crna ambalaža, dakle samo naziv brenda. Unutra imamo ogledalce i jastučić koji gledam da mi ne ispadne. Mislim da ću ovo ostaviti za sebe, zato što je moja nijansa ovo malo belja, pa eto, zašto da ne isprgam. Ok, neću ovo sad vraćati zato što oduzima vreme. Idemo dalje, broj 4. Imamo eyeliner koji tvrdi da je dugotrajni i da traje 24 sata, ne znamo dok ne probamo, uglavnom isto znači je obična crna ambalaža. Samo sekund. Dobro. Aha, okej. U pitanju je proizvod za obrve, samo da vidim. Okej, nešto mi je bilo čudno, nebitno, ovo je uglavnom ima jednu tamniju nijansu, jednu onu među i kao ovu jednu belu za posvetljivanje, ne znam da li možete da vidite. Idemo dalje, broj 6. Aha, ok. Vlaga, dakle, tirkizno plava, ja se ne znam sad koliko se vidi sa srebrnim. I pritom ima krupne srebrne šljokice. Zaista ume da izgleda lepo i mislim ko voli eto takve stvari u boji, stvarno je super. Idemo dalje, broj 7. Ok, ovo se nasiče. Ruž. Razlikuje se od ovog, od onog s početka, okej, ne znam da li možete da vidite, nešto crvenkasto i također ima neke blage šiljokice u sebi, ja sad neću da radim swatche zato što ne znam šta od ovog ide vama, šta ostaje meni, ovo tu ću vidjeti na kraju.
Idemo dalje. Broj 8. Zašto ne vidim određene brojeve koje su sakriveni? Aha, ok. Aha, ovdje imam jednu lepu paleticu koja mi je simpatična. Sad ćete vidjeti zbog čega. Ok, 150 godina kasnije. Ovo je jako lepa ambalažica. Boje, generalno ja volim to takve kao stvari koje su onako, pa da kažem, drugačije od drugih. Dakle, nije klasična paleta. Ovo ima neku svoju priču, tako kažem. Iza su boje koje, ne znam da li možete da vidite u ovim ovdje kockicama. Pa, rekla bih bazne, uključujući ovu jednu koja joj daje kao na tom nečemu zanimljivom, mislim da je crvenkasta. Bar ovdje ovako izgleda, u pigmentaciji i svemu ostalom stvarno ne mogu ništa da kažem. Jer, opet kažem, nisam nikad imala dodira s ovim brendom. I da ovdje imate 6 nijansi. Eto, to je pod brojem 8, zatim broj 9, lip liner, dakle olovka za usne u ovoj narandžastoj breskvičastoj nijansi. Ovo je da baš podsjećena je breskvi kajsije, jako je zanimljiva i iskreno ovo ne znam kome bih poklonila osim sebi. Ovo je ne, šalnu stranu, ne znam sad koliko vas bi ovo nosilo, ali u principu meni treba za tako neke lukove kad pravim zanimljive kolorične, tako da ovo sigurno ostaje meni. Idemo dalje. Aha, ok. Evo još jedna narandžasta stvar. Ovo je narandžasti lak. Broj 11. Aha, imamo još jedan lak. Evo ovo. Ima u sebi neke beličaste kao cirkone, ima čak i srca. Ovo nema šansa da vidite, evo ja da vidim što je ispred mene. U principu baš jedna zanimljiva mešavina i ko zaista voli da šara s ovim i po noktima, a ja sam ta osoba, super, ovo je super stvar. Broj 12, 21, ne, broj 12, okej, ovi parni brojevi mi izgleda nisu jača strana, aha, okej, uff, da, sećam se ovo, mislim sad ga sećam, zaboravila sam, imamo jedan ruž, to je kao ono, znate kao NYX-ove one Cosmic Metals kolekcije raznih nijansi. Ja pobijemo jednu samo od ovog brenda, ne znam koliko se vidi. U pitanju je kraljevsko plava boja. Ne znam, iskreno se nadam da ima dobru pigmentaciju. Ovako što se mene tiče top izgleda, tako da vidjet ćemo da li radi posao. Zatim broj 13. Aha. Ovdje imam jednu malu paleticu, baš novina, koja je u klasičnoj, za razliku od one u baš klasičnoj ambalažici, dakle kao ona mala plastična. Ima u sebi tri onako povećane nijanse koje su jako lepe. Ako volite taj nežni look i ako, na primjer, ako hoćete da ga promenite, ako stavite malo te šimeraste, samo ne znam kakva je pigmentacija. Uglavnom dobijete ovu malu četkicu, silikonsku dvostranu. Ovo ne znam koliko će vam to trebati, ali eto, nadam se da su nijanse ok. Broj 14. Ok, opet param broj, znači, aha, ok. Iskreno ne znam šta im ovo znači, evo ne znam, sad ću da vam, samo da mi neko ispada. Ok, ove, dalje možete da vidite. Ok, ispašće mi, evo 100% osjećam. Ove dve stvari, dakle dva ista, ovaj, bazna, ovakva provina. Nešto što svima uvijek treba. Neko to koristi samo kao podlogu, neko na kraju, neko i ove stvari. Tako da sigurno jedan ide vama. Sviđa mi se što je, ne znam da li možete da vidite, kao talasa s tobom. Mislim, nije, kako bih vam rekla, ravno, nego ima ove, i onda se kao zajedno uklapaju ovako, kao puzlice. Broj 15. E da, ovo sam videla. Mislim, sve sam videla. Ali ove se sećam, samo da izvadim. Ja uništit ću. Dobre, nisam. Jako je slatka. Da, i ovu sam otvorila, inače isto je bila oko ovoj foliji, znači skoro zatvorena, međutim nisam mogla da odalim jer inače volim ovu boju. Tako minijaturne stvari, znači kad imam nešto minijaturno, to je to, znači moram da kupim. Imam tu neku specifičnu ovaj ambalažicu, zapravo kao neki ženski magazin. I, ups, ništa, putu igumane.
imamo ove tri nijansice, ove ogledalce, ovo je znači jedna onako plava, imamo ovu jednu, da li vidite, ovo je jedna tamnija, nešto crno-siva, sa plavim šljokicama, verujem da to ne vidite, i jedna srebrna, u principu simpatična je paletica, nisam da dohvatim zaštitnu foliju. Tako. Idemo dalje, sad ne znam na kom smo broju bili. Aha, okej, 16. Dakle, kao malo to što smo imali oni plavi kao ove ruževe, sjajeve, kako već, sad imamo isti taj, samo u drugoj nijansi koja je brownkasta. Isto ima u sebi šljokice koje vi vjerojatno ne vidite, ali je zaista je lepa. I jedna i druga su mi jako lepo izgledaju ovako na prvu loptu. Opet kažem, ako imaju dobru pigmentaciju, to je to. Zatim idemo na broj 17. Aha, imamo... Da, pa jeste rumenilo. Samo ne vidim da li je brownkasto ili rozikasto ili nešto između. Baš neka čudna nijansa, a opet ima i neke narandžaste. Isto obična ambalažica. Broj 18. Evo ga. E da. Ovdje je ovaj super stvar koju ja nisam ovako inače ni od jednog brenda probala. I možda ću ga ostaviti za sebe jer mi deluje da može da prođe ova nijansa na mom licu. A sad ne znam, ne bih da otvaram još, da ne krene rok trajanja. Ali bilo bi mi zanimljivo da probam ovo, dakle puder. Ali kao kremasti puder u ovoj staklenoj ambalažici. Mislim da je Catrice imao nešto slično, čini mi se. Ops. Idemo na broj 19, samim tim se bližimo i kraj, da ne znam da sam rekla 24 proizvode ima ovaj advent kalendar. Ovdje imamo, iskreno čudna nijansa, nešto između brown i maslinost, aha ok, maslinost u zelena šljokičava, bar je ova ambalažica takva. Broj 20, da je definitivno neki problem s ovim parnim brojevima. 21 opet, ok, ovdje fali jedan broj. 18. Aha, evo, ok. 20. E, ovdje imamo kao i na početku jedan ruž, buklonista ambalažica. Ovaj samo je u pitanju neka druga nijansa. Ovo delo je pa nešto između narančastaste i brown. Nešto narančasto brown, bar ovdje na ovoj maloj sličici. Samo da vidim, broj 21. Malo prije, evo ga. Jao da, ovo sam vidjela pozadina, pošto su prikazali kao par proizvoda samo. Otkrili su to što je unutra, ali pa nekih 5-6 nisu sve otkrivali. I jedna od tih stvari bila je ovo. Dakle, kao sladoled, ruž, mislim da je ovo, da. Ice Lip Gloss, odnosno sjaj za usne u crvenoj nijansi kao sladoled na štapiću. Mislim da je ovo imao Trendy Tap, to je onaj brand kao što je povezan s njima 183 dana. Su oni imali ovako neku furu, ako se ne varam, u svakom slučaju simpatična stvar. Idemo na 22, aha ok, simpatična nijansa, ovo nije, ne znam kako svijetlja na kameri, ali ovdje čak ima i neke rozikaste tonove, ali u principu crvena jedna nijansa, dakle klasičan crveni lak. 23, evo ga. Aha. Aha, ovo je za, mislila sam prvo da je ova olovka za oči, samo ona kao Jumbo. Međutim, ovo je za obrve i piše da je liquid, znači tečna olovka za obrve u brown nijansi. Klasično brown, dakle, ambalažica ovoga za obrve. I posljednji broj, tako da, 23. I posljednji broj, 24. Tu imamo... Evo sam zaboravila, iskreno. Ovo sam zaboravila. Imamo i klasične trepavice. Nisu nešto napadne, onako casual. U stvari, da. Mislim da su iste kao one Essence, one su kao ona devojka nešto, nemam pojma, roze ambalaža i tu stoje te, e pa mislim da su bukvalno identične ako ne iste ove ovdje koje ja sad trenutno držim, ne znam se da li možete da vidite, ali eto, ko zna možda ove, bit će mu jasno kako izgledaju, ko zna za te Essence ove.
Eto, u principu, prešli smo sve proizvode, zaista nisam ništa na što mogla detaljno da kažem o njima jer se prvi put susrećem s ovim brendom, dakle ništa od njih nisam probala. I eto, imam za vas jedan zadatak, a to je da mi u komentarima napišete šta vama lično deluje onako zanimljivije i šta ono što biste vi možda želeli da dobijete odavde, jer zaista ću da podelim, mislim, podelit ću šta meni lično treba, šta bih eto to baš htjela kao da probam, a ovo ostalo, eto, šta, za šta bude bilo najviše interesovanja, verovatno ću vas malo poslušati pa ću ostaviti nešto i za vas, eto. Pa eto, mislim da sam sve rekla za početak, dajte ove predloge šta biste voljeli da dobijete. Naravno, ja ću kad isprobam ove neke stvari koje ostavim za sebe da vam javim imali prosto poente, pa eto da znate ako imate neko inostranstvo, ovo ako vam ovo delo zanimljivo, da može da vam nabavi. Kod eto, to bi bilo sve za danas i mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!